Nekoliko organizacija koje čine Savez za život pokrenule su inicijativu za zabranu abortusa u Srbiji. Dele se flajeri na kojima se pozivaju građani da se pridruže ovoj inicijativi. Predlog je naišao na oštre osude javnosti. Koliko su verske zajednice umešale prste? Da li je abortus čedomorstvo ili pravo žene na izbor? O tome razgovaramo sa Natašom Mihajlović, narodnom poslanicom, doktorom Ivanom Bojovićem, ginekologom i Aleksandrom Ninkovićem, sveštenikom Beogradske nadbiskupije. Dobro jutro svima. Mi smo zvali predstavnike Saveza za život, ali niko iz tih organizacija nije želeo da gostuje u ovoj emisiji, to moramo da kažemo. Neki su se čak i ogradili da nemaju veze sa ovom inicijativom. I ono što ću sada postaviti kao pitanje odnosi se na sve. Da li je ovakva situacija može da prođe u Srbiji? U Poljskoj i u Teksasu su zabranjeni abortusi. Doduše, videli smo kakve su reakcije bile mnogo više u Poljskoj. Da li ovako nešto može da prođe u Srbiji? Ja verujem i znam da sigurno ne može. Prvo, niti je tema razgovora, niti je tema u planovima zakonodavnim. Mislim da je jako važno odmah na početku navesti da je pravo žene na autonomiju tela i pravo žena ljudsko pravo i da je to tekovina teške i dugotrajne borbe i naših majki i naših baka i revolucionarki i da je rezultat te dugotrajne borbe utkan u Ustavom zagarantovana prava, elementarna ljudska prava, ženska prava. Šta kaže struka, šta kaže nauka? Pa ja sam zapanjen ovakvom jednom vešću i uopšte idejom nekog ljudskog bića da se zabrani abortus. Ovaj stav ne branim kao ginekolog koji je radio i radi i radiće abortuse, nego jednostavno pođete od zdrave pameti pa postavite kockice od početka jedne Lego igračke. Ne rešava se pitanje loše demografije i malog broja u prirodnom priraštu, odnosno lošeg nataliteta, time što ćete uvesti jednu restriktivnu meru i zabraniti abortus. Nego se počne od malih nogu. Počne se od toga što se deca u školi uče u građanskom vaspitanju i veronauci, moram i to da kažem, jer su to predmeti koji su noviji u odnosu na vreme kada sam ja školovan u osnovnoj i srednjoj školi, ali imam dete koje je prošlo kroz to školovanje. I onda se nauči da u jednom građanskom vaspitanju, a gde ćete lepše vaspitanje, kada kažem građansko, ne mislim na gradove, nego uopšte na ljude koji žive u jednoj zemlji, gde ćete decu naučiti o tome kakva su prvo njihova prava, kakve su obaveze i da neka svoje osjećanja treba da neguju od početka, od malih nogu i da poštuju druge i da štite jedni druge, a samim tim i da se uveduju seksualne aktivnosti. A samim tim da se uvedu seksualne aktivnosti dobit ćemo i da se oni nauče kako da se zaštite, te ćemo sa druge strane na taj način smanjiti broj abortusa. A onda nastupa država koja treba da obezbedi uslove da to ne bude stihijski. Znate, sad pred izbore pa delimo 20.000 danas penzionerima, 100 evra mladima i ostalo, nego napraviti takvu atmosferu da ta deca kada završe školu imaju perspektivu da rade u jednoj zemlji, da budu zadovoljni od svoje plate i da mogu da zasnuju porodicu. A recite, kao lekar, sad ste mi otišli široko, kao lekar mi recite, da li je to za vas pravo žene na izbor ili je to čedomorstvo kako se ističe u ovim inicijativama? Ovako, abortus je pravo jedne porodice, odnosno jednog para, prvenstveno da kažem, jer da bi se napravilo to dete potrebno je muški i ženski partner, da pričamo u tim odnosima, pravo jednog para da odluči da li hoće da ima dete u tom momentu ili da li želi da proširi porodicu. Svakako je prvenstveno na ženi, jer je njeno telo u pitanju kako da se prekine trudnoća, tako i da se trudnoća iznese i da se porodi na prvom mestu. Mora ostati pravo žene, njenog partnera, muža, momka, nije bitno kako, ali i deteta u nekoj porodici da se oni dogovore. Znači, treba napraviti osveru da oni imaju dogovor o broju dece. Znači, ostaje u tom najužem krugu da se odluči kakva će biti. Naravno. Jasno. Šta vi kažete na ovo? I koliko su ove sve učestalije inicijative koje nekoga iznenađuju, neko smatra, pretpostavljam da ćete se s tom konstatacijom vi složiti, opravdane,
i koliko uopšte ovde ima uticaj i koliko su u ovome prste umešale verske zajednice? Katolička crkva i pravoslavna crkva definitivno ne verujem da su umešale prste, mi barem nismo sigurno. Dve su stvari na kojima crkva bazira svoj stav prema abortusu. Prvi stav je da je ljudsko biće osoba od trenutka začeća. I mi poštujemo taj stav i u odnosu na taj stav izlučimo i svoju nauku. Što znači, zato se i u crkvi govori o čedomorstvu, što je mekša reč nego što katolička crkva kaže, a ta katolička crkva kaže ubistvo deteta, koje je definitivno. Ako samo, ne trebate biti vernik da biste to zaključili, tako? Svi smo mi bili embrioni. Dobro. Imali smo sreću... Sećate tog perioda? Se sećate vi. A vi kažete da smo svi bili, jesmo sigurno. A ne, nismo bili, šta smo? A jesmo, naravno, se sećate. Kad se ljudska ćelija oplodi, šta, možda se rodi krompir ili magarac. Magarci mogu da se rodi, tako, po neki put. Ali, obično se rodi ljudsko biće. Zato pitam da li postoji neki period, tu je lekar da kaže... Iz oplođene jajne ćelije... Ja te čekate, ja završim. Logično, da. Iz oplođene, mislim, nismo u parlamentu. Ako tako imate običaj tamo, mislim, ja bio bi red da... Da, izvolite. Hvala. Ali, izvinite, ja hoću da ovde svi raspravimo, ne sad da ćemo, nego hoću da čujemo stavove i da se čuje i vaš i vaš. Ako mogu da iznesem stav, pa posle možu da raspravimo. Znači, mi smatramo i verujemo i držimo da je čovek, znači osoba, od trenutka začeća pa do rođenja. Iako se ne seća, kao što ste sad rekli, imate ljudska bića, setite se Hitlera, ali tako, koji imaju sa mentalnim oboljenjima, koji se ne sećaju sebe, on je takve ljude ubio, zato što nisu smatrali da je čovek, da se ne seća sebe. To je veoma sklizak teren ako krenemo tako. Uglavnom. Ja me samo mislim, oprostite, tu je stručnjak, lekar, on zna u kom periodu... Ovako, ja... Samo ako možemo da budemo, ali usko, nemojte sad da idemo i od Hitlera i šta je ubio i koga ubio, to smo, to kad budemo u istoriji. Pokušam da završim. Ako niste hteli da čujete... Vrlo rado želim da vas čujem. Ne, vrlo rado želim da vas čujem, samo da zadržimo teme. Stav crkve po prvoj liniji jeste da je ljudsko biće od trenutka začeća pa nadalje. Štiteći to nevino ljudsko biće, crkva i gradi svoje učenje. Međutim, sa druge strane, postoji i kriterijum slobode. Znači, vera se bazira na slobodi, jer bez slobode izbora nema ni ljubavi. Što će reći, crkva je nekad davno u istoriji učestvovala u donošenju zakona, ali tada je bio drugačiji odnos. Suština i osnova društva je bila vera i ona je kao danas ideologija koja je, ako napadneš ideologiju, napadneš direktno državu. Sa te strane je crkva učestvovala. Danas, poštujući i sekularizam, ako ćemo pravo, ali na prvom mestu slobodu izbora, crkva se definitivno protivi bilo kakvom zakonskom rješenju koje se tiče ovoga, zato što to ne rešava problem, kao što je i gospodin doktor rekao, umesto da, ajde kažem, te intervencije prolaze kroz institucije, one će preći kod marodera privatnih koji će sakatiti te žene. Mi to nazivamo ubistvom i to jeste ubistvo. Međutim, crkva ima i sažaljenje i saučešće sa svim tim, na prvom mestu, ženama koje su prisiljene da tako nešto naprave. A to što po našem iskustvu takve ljudi nam dolaze na ispovedi... Izvinite, ako kažete sloboda volje, sloboda izbora, kako sad prisiljenje? A zato što treba da znate da žena koja dolazi u 90%, mislim, gospodine će to bolje opet znati, jer češće sreće sa njima nego mi, biva prisiljena od porodice, biva prisiljena društvom, biva prisiljena ekonomskom situacijom, biva prisiljena na masu načina gde mi u društvu uopšte ne razmišljamo o ženama da su u takvim situacijama. Mi 98% žena koje dolaze na ispovjed posle abortusa nam upravo govore o tome. Da su porodice bile protiv, da nisu mogli da iznesu zato što su finansijski... To vi znate nakon abortusa kada žene dođu na ispovest. To je, sam vas dobro razume, ja sam. A šta vi kažete kada dođu... Ja bi se delimično složio sa gospodinom, zato što da pođemo od toga
opet od te Lego igračke, kada dođete u jednu firmu da se zaposlite, bila ona državna ili privatna, prvo što će vas pitati kao mladu ženu, da li planirate da rodite? Tako je bilo i u vreme naših roditelja, da se razumemo. Ta svest iz mozgova ljudi koji upravljaju nekim firmama se nikada neće izmeniti. Pa normalno da će žena koja ima 20, 30 ili 40 da rađe, neće moja majka od 80 da rađe, koja je penzioner. I onda imate atmosferu da ta žena kada rodi dete, ako je rodila dete, vrati se na radno mesto i bude spuštena bar jednu stepenicu niže. Kako će se ona odlučiti da rodi dete? Sledeće, drugo, treće, nije bitno. Teško. A onda ostanu u drugom stanju zato što smo zakazali mi kao lekari, kao zdravstveni sistem i školstvo na kraju u prosvećivanju kako da se žene zaštite od neželjene trudnoće. I onda dođete u situaciju da neke žene dođu da prekinu trudnoću. Onda imate nesklad u odnosima partnera. Muž i žena, muž hoće, ona neće, on hoće i tako dalje. I to je to da budu na neki način i prisiljena da prekinu trudnoću. Ajde da se vratimo na temu, da pričamo o volji i slobodnom izboru žene na abortus. Preći ću ja i na te ekstremnije situacije o kojima vi govorite. Ajde prvo u ovom delu razgovora da rešimo to. Kao predstavnik ženskog pola, šta vi kažete? U kojim situacijama, uopšte da li postoji situacija kada bi neko mogao od vama da ospori to pravo? Apsolutno. Ja sad ne želim da zvučim grubo, možda jednostavno u tom trenutku ne želite da imate dete. Apsolutno ne. To pravo je ljudsko pravo. I niko apsolutno nema pravo da vama kaže šta ćete vi da radite sa svojim telom, niti ženi da uskrati pravo da ona odlučuje o svojoj budućnosti, da odlučuje o tome da li želi ili ne želi dete, da li želi ili ne želi da iznese trudnoću. Ja se slažem sa doktorom da je abortus najnepoželjniji oblik kontracepcije. Nažalost, dešava se. I mogu da se složim da je to zbog nedostatka tog nivoa svesti da naučimo decu koji su sve načini stupanja u zdrave i sigurne seksualne odnose, šta je kontracepcija, pri čemu imamo i sa kontracepcijom mali milion problema. Lekari obično prepisuju ta kontraceptivna sredstva zbog kojih kasnije žene takođe imaju neke probleme. Tako da to je mnogo kompleksno pitanje. Dobro, ali nećemo da širimo. Znači, držimo se abortusa. Pravo žene, mogu da se složim, kada se planira porodica, apsolutno da učestvuje i partner. Ne možemo svu odgovornost svesti samo na ženu. Dobro. Kad god je neka kriza, kad je odgovornost se prebacuje na ženu. Žena je odgovorna zato što ne želi da iznese trudnoću i odlučuje se za prekid trudnoće. Da, žena je odgovorna jer ona ima to pravo, ali u tom činu začeća učestvuje zajedno. I najbolje bi bilo da se dogovorom, razgovorom planira porodica. Ako to nije slučaj, ima mali milion primera i situacija. I ovo što vi kažete, mogu da se složim takođe, istina je i to, šta ćemo sa tim, da neko natera ženu ili na prekid trudnoće ili da iznese trudnoću. Pa dajte, molim vas, pa živimo u 21. veku. Ženski stomak... Zato nas je sve iznenadilo, dakle, ova inicijativa. Ostavite se više tog posla. I da je neko više raspolaže pravom kao da je svojina. Desničarske organizacije koje zastupaju tako retrogradne ideje i zalažu se za uvažavanje, poštovanje majki, žena i tako dalje, mislim da to rade na jedan pogrešan način. Najbolja briga o ženama i o majkama je da se unapređuju njihova prava i njihova uloga u društvu koja im zaista i pripada. Ali tu desničari baš nešto i ne prednjače u tom zalaganju? Pa naravno ne, zato što se oni zalažu na taj deklarativan način i to je u redu, ali mislim da je to pogrešan način. Pravi način je da vi pokažete načinom na koji se ophodite prema ženama, prema majkama, sestrama, suprugama i tako dalje. Je li tačno ovaj podatak da se u Srbiji godišnje uradi 17.000 abortusa?
Prema podacima Batuta za 2020. godinu Srbija urađala nešto oko 11.000 abortusa, preko 11.000 zvanično. I bilo je 61.000 i nešto porođaja, znači otprilike jedna između petine i šestine. Petine i šestine, da. Međutim, šta je problem? Problem je što se danas u Srbiji abortusi rade i u privatnom sektoru. Pa to ulazi u evidenciju? Po zakonu bi trebalo. Svaka zdravstvena organizacija, ordinacija, poliklinika ili bolnica je u obavezi da ima prvo dozvolu da to radi, a drugo da prijavi. Međutim, problem je što neke od zdravstvenih ustanova iz privatnog sektora to ne rade, ne prijavljuju. A računajte da otprilike svake godine 10% pređe iz državne prakse u privatnu praksu. Verovatno će ove godine biti više jer državna praksa nije mnogo ni radila zbog COVID-a i ostalih stvari, a prekidi su se dešavali. A sad ako uzmete u obzir, evo ja imam i podatak da se najviše odnosi na životnu dob žene od 25. do 34. godine. Dakle, tu nije ova maloletna i mlada populacija koja treba edukacije. Nažalost, da, ali nažalost u Srbiji, mi prednjačimo u Srbiji, u Evropi smo u top 5 zemalja sigurno, ako ne u top 3 prema po broju juvenilnih trudnoća, znači maloletničkih trudnoća. Što je upravo tu gde zakaže porodica i tu gde zakaže školski sistem, odnosno prosveta. Sa druge strane imate, jeste to najveći broj su žene od 25. do 35. godine, zato što se smatra da su to i praktično životni period kad postoji najveća seksualna aktivnost. Ali znajte da seksualna aktivnost započinje sad u osnovnoj školi. I to je ono gde, da kažem, gde pogrešimo kao sistem. Abortus mora da postoji i mora da ostane kao krajnji vid kontracepcije koji treba što manje da se koristi. Treba li ga na bilo koji način zakonski ograničavati? On je zakonski već ograničen i mislim da je to dobro urađeno. Zakonski, na zahtev žene, legalno, prekid trudnoće može da se uradi do, po ultrazvučnoj starosti trudnoće, 10 nedelja. U svim ostalim slučajima kada je trudnoća starija, postoji takođe mogućnost da se prekine trudnoća. Ili ukoliko plod nije u redu, bilo šta da je u pitanju što predstavlja anomalija na nivou hromozomskih, koje su kasnije nespojive sa životom ili postoje teški oblici oštećenja deteta, koje je pitanje da će se izneti takva trudnoća do kraja, kao i teške anomalije koje se ne mogu zbrinuti posle porođaja. I, naravno, u pitanju je i zdravlje žene. Ukoliko žena iz nekog razloga tokom trudnoće se njeno zdravstveno stanje pogorša da je vitalno ugrožava, postoji takođe mogućnost prekida trudnoće. Sa jedne strane, znači, imate osudu žena koje idu na prekide trudnoće, imate organizaciju, kako se već zove, koja se dušebrižnici brine o natalitetu. A šta ćemo sa onim parovima i onim ženama koje ostave decu u kontejneru ili na ulici? Puna su sirotišta dece. Ko njima brine? Pa ajmo, gospođo, iz organizacije koja se brinete za abortuse, idite pa volontirajte u nekom domu gde žive nezbrinuta deca. A brinu li verske zajednice u njima? Brinu li crkve i ostale verske zajednice? Pa ja ne mogu da kažem jer nisam aktivan u takvim... Koliko brinu verske zajednice, crkva, koliko one brinu o ovakoj deci koje su napuštene? Znači, počeš i od sirotišta. Ovde u Srbiji, kažem, mi katolici, nažalost, nemamo, mi smo manjina, tako pa nemamo ni ekonomske mogućnosti, ali u katoličkim zemljama postoje sirotišta, postoje brojni programi koji upravo stimulišu i vernike na prvom mestu za usvajanje te dece. Znači, posebno u slučajima kada se bira između veštačke oplodnje i insistiranja, koja je opet, kažem, kolega, ja nisam medicinar, ja sam bibličar, ali... Pa dobro, zbog tog stanovišta smo vas izvali, dakle. Znači, ljudi prolaze kroz taj proces koji je dosta i stresan za organizam žene, na prvom mestu žene, umesto da se, ako se želi dete, usvoji dete koje će biti... Ako se sad dobro razumem, vi ste pre za usvajanje nego za vantelesnu oplodnju. Ja sam pre za usvajanje, jer toliko postoje dece koja... Jer, znate šta, vi kad rodite dete, vi ste rodili dete, a kada usvojite dete, vi ste spasili život. Znači, to je... Ja se slažem tu s vama, ali opet dolazimo u drugi... Ali dolazimo sad na drugi klizavi teren. Opet sada, kada kažete preste da se usvoji nego da se uradi vantelesna oplodnja, onda opet nekome uskraćujemo da od svog genetskog materijala ima dete, ako postoji mogućnost za to. Dakle, ako neki par hoće da... Mi bismo ovako rekli, na Bogu je
da da nekom blagoslov da rodi ili da ne rodi. Znači da je u situaciji ili nije. Neke stvari mogu da se leče ili nije stvar samo znači, da li će se roditi dete, nego tu je pitanje medicinsko. Neka bolest koja sprečava, koja se može izlečiti, znači sterilnost... A šta ćemo s naukom koja je prešišala te probleme koje ste vi sad pomenuli? Ako je nauka toliko napredovala i da može da promeni tu Božju volju, kako ste vi to sad definisali... Pa eto, Nobel je izmislio dinamit, pa... Pa nije ga izmišljao da bi se ratovalo, nego u dobre svrhe, a to što smo mi kao ljudi sve zloupotrebili... Znači, nauka služi za napredak, ali nije garantovano da će nauka uvek biti upotrebljena za napredak. Postoje neke stvari koje se odnose... Znate šta, postoje cela jedna nauka, i znači sekularna nauka, koja se zove bioetika, znači pri medicinskim institucijama... A je li u crkvi uvek bilo etike? Uvek je bilo, naravno. Samo naravno, sa razvojem nauke pojavljuju se nova pitanja. Znači, nauka je dozvolila da... Nauka je krivac što se u pojedinim neretkim situacijama crkva oglušila u etiku. Nije nauka kriva, pogrešno ste razumeli. Kao što i vi rešavate sad pitanje, recimo, krenete od sredine i rešavate krajeve. Znači, ne možete... Početak je pravo žene da raspolaže svojim telom, da odlučuje o svojoj budućnosti. Početak je obrazovanje. Obrazovne politike su unapređivanja tog prava da ona odlučuje, da bi bila naučena da ona odlučuje na jedan pravi, adekvatan način. Ljudima mogućnosti da iznesu svoju porodicu na pravi način. Da vi imate pravo obrazovanje, znači koje se temelji na čvrstim osnovama, da se neko brine o tome i da imate mogućnost da posebno stimulišete one slojeve koji su upravo u situaciji i na taj način da rešavate... Ali ko određuje, izvinite, ko sad opet mi sužavate prostor, ko određuje šta je pravi način? Pravi način... Ko određuje šta je pravi način kako porodicu da... Moralna načela. Pazite, crkva... Propisana od strane koga? Od Boga. Za nas od Boga. To što crkva uči ono što Bog kaže... I s druge strane, ono što se iz okoline, odnosno iz sveta oko nas, da zaključiti po tim zakonima koji postoje, crkva izvlači svoju nauku. I to je stvar na kojoj mi baziramo svoje mišljenje, odnosno svoje uverenja i ono što mi podučavamo narod. Ta naša učenja nisu obavezna ni za koga, upravo što postoji sloboda. To što vama, što nekome smeta... Izvinite, je li postojalo možda i previše slobode u tumačenju, neću sad da se bavim brojevima, o tumačenju crkve, je li bilo previše slobode u tumačenju u pojedinim oblastima, pa su se neke stvari radile koje ne bi trebale? Ne, postoje, znači, svođenje na... Koliko je ratova crkva vodila? Moralne principe. Koliko je se ratova u prošlosti, vratite se, vodilo od... čiji su crkva bili... Eto vidite, da biste... Imamo i pedofiliju u crkvi. Ja sam hteo da izbegnem tu temu. Da biste o tome govorili, morate prvo da poznajete istoriju. Ja je prilično dobro poznajem. Ne poznajete. Pa ne, vi poznajete istoriju koja odgovara crkvi. Ne. A ja poznajem istoriju koja ide obrazom. Da se bijete sa mnom ili da razgovaram? Bože, sačuvaj. Ja sam u tom smislu vernik koji verujem da možemo sve razgovornim i mirnim načinom. To me pustite da završim. U srednjem veku i ranije crkva je bila i crkveno učenje je bilo temelj društva. Svaki napad na to učenje je bio napad direktno na organizaciju društvenu. I zato su se dešavale one stvari koje su se dešavale. Znači, pitanje crkve, a u stvari učenja, odnosno temelja društva u neka rešavanja društvenih problema. Što je sa naše strane današnje, znači kada smo se oslobodili tog tereta da je vera, da kažem, temelj društvenog uređenja, sekularnog uređenja, crkva je oslobođena upravo i to je presije da ona uređuje zakone. Međutim, ono što mi možemo jeste svakako da insistiramo na nekim moralnim načelima koji definitivno postoje. Nemojte mi reći da ne postoji ni jedan temeljni princip u poslu. Svi oni temeljni principi koji se nalaze i što sekularni nauci i mi isto zovemo prirodni zakoni, oni su temelj i našeg odnosa u društvima. Drugo, nemojte zaboraviti i to da princip demokratije i čak i sama nauka je krenula iz crkve. Vi imate
Znači, obrazovanje koje je krenulo od crkve, prvi univerziteti su svi u svetu osnovani od strane crkve. Tako da, crkva je i doprinula da se nauka razvija. Međutim, crkva, znači nauka koja se osnova na moralnim principima, na pravna prava nauka. A vi nauku možete upotrebiti za sve i svašta. Znate šta? Jasno, ja se slažem s vama. Možete upotrebiti da ubijete nekog i da se odbranite. Na vama je... Ajde da se vratimo na temu. Vratimo se na temu, ali ne, ja sam samo hteo da me malo proširena previše. Tema jeste kompleksna i iz ugla različitih vrednosti i različitih interesa kada o tome ne, ja sam samo hteo da kad ste me malo pre, kad ste mislili da izražavam poseban vid agresije prema vama, ne, zainteresovali ste me, samo hoću da mi objasnite kako jedna zajednica, organizacija, kako god sad da definišemo to, može držati propovedi o moralu, o etičnosti, kada u svojim redovima je činila gnusna dela i čini i danas, i kako se ona uopšte može mešati u ljudsko pravo nekoga da odluči o svom životu, svom telu? Nije crkva, nego pojedinci koji su u crkvi to činili. Znači da je crkva, šta, crkva ubijala ljude? U određenom vremenu, u istorijskom periodu. Kad? Pa dobro, šta su radili španski inkvizitori? Inkvizitori nisu crkvene ljude, inkvizitori su deo države. Inkvizicija je koristila stav crkve u odnosu na... Ajde da se vratimo na temu. Pa ne, nego hoću da kažem, pa evo pomenula je Nataša i samu tu pediofiliju u redovima crkve. Ne postoji pedofilija. Naravno, to u redovima katoličke. Ne postoji pedofilija. Ne postoji pedofilija, izvinite, molim vas. Čekajte, pa toliki sudski procesi, pa toliko... Toliki sudski procesi se odnose na nešto drugo. Na šta? Biću možda malo grub. Svaki takav slučaj je katastrofa za crkvu, to bez dalje. Znači, to nikako ne oslobađa na time stvari. Međutim, pedofilija je mnogo grusnija reč od pederastije. 98 slučajeva, 98% slučajeva se radi o homoseksualizmu u okviru crkve. Odnosno, po svim proučavanjima, znači, postoji 5% stanovništva koji su rođeni, dajde da kažem tako, homoseksualci. Dobro. I jesmo ih trebali abortirati? Oni se koncentrišu... Nemojte mi obacivati reči, mislim, ako ćete da razgovaramo... Pa ja razgovaram s vama, hoću da mi objasnite. Ja vas pitam, ja vas pitam. Da li je tih 5% trebalo biti abortirano, pa ne bi imali tih 5%? Ne. Nego samo problem u tome što se taj procenat od 5% raspodeljuje na takav način da se ljudi koncentrišu na onim mestima da ih ima više. E, ja bih morao sad da se umešam ne samo kao lekar, ginekolog koji radi ili ne radi abortuse, nego kao čovek koji smatra da svi treba da budemo jednaki. Ja sam, pripremajući se sinoć kad sam dobio poziv od Aida Đedović da dođem da budem gost u vašoj emisiji, malo pogledao o mojim saradnicima, odnosno sagovornicima danas, i našao jednu divnu fotografiju gde ste vi, beogradski rabin, beogradski muftija i sveštenik iz Pravoslavne crkve. To je toliko jedna divna i emotivna fotografija vezana za COVID, gde mislim da može da bude jedinstvo ljudi koji su u veri, ali različitih shvatanja. Bog je jedan, ako se ja ne varam, da se tako uči u crkvi. I da mislim da niste različiti bili ni po čemu. Ova teza pederastija i pedofilija, da li treba da se razlikujemo ako smo ja pravoslavac, neko musliman, jevrin, on mađar, ja srbin, on homoseksualac, ovaj heteroseksualac, ovaj crnac, belac ili tako dalje, ja lekar, vi svešteno lice, gospođa novinar, ne razumijem pojentu pitanja. Zato što ste umešali babe i žabe. Evo da vam kažem nešto. Ne, radi se o brutalnom napadu. Samo da završim. Reč pedofilija je nešto što u 21. veku je nedopustivo. I ona se retko dešava. Znači, 5% pedofilije se dešava dalje od porodice. 90 i nešto posto
slučaja pedofila se dešava u okviru same porodice. Jeste. I veoma retko ćete naći crkveno lice koje će biti umešano u pedofiliju. Da vam kažem nešto. Svetski mediji bruje o pedofiliji u katoličkoj crkvi, a ovde bruje o pedofiliji u pravoslavnoj crkvi. Jeste. Ali se ne reže o pedofiliji, nego o pederasti, pošto o homoseksualizmu nije politički korektno govoriti. Da se vratimo. Radi se o pedofiliji. O homoseksualizmu. Ako sveštenik koji ima 30 godina napastvuje dete koji ima 7, je li on peder ili pedofil? To se dešava u 5% slučajeva. To je užas. To je užas, bez daljnjeg. Ali 90% slučajeva, posebno ako uzmete Ameriku, recimo rađeni su analize, se dešava sa dečacima od 15 do 17 godina. Samo da se izvinjam, jer homoseksualnost po srpskom zakonu krivično delo. Naravno da ne. A da li je pedofilija krivično delo? Apsolutno da. Onda nemojte da stavljamo u isti koš problematiku pedofilije i sad smo otišli daleko od abortusa. Otišli smo da. Problematiku pedofilije i problematiku homoseksualizma. To je prva stvar. Druga stvar, ja se ne bi složio i ne bi generalizovao cela crkva jedna, druga, treća. Pojedinci. Lepo smo rekli određeni pojedinci. Ali bruja afere u Nemačkoj, izvinite, biće procesi, tek će se otkopati. Isto će to biti u pravoslavnoj crkvi. Pa imali smo velikodostojnike crkvene sa aferama koje su zataškane. Zašto? Zato što država nije stala u zaštitu te dece. I zato što je zakazala, tako reći, i porodica, jer kao što ste rekli, pedofilija. Da se vratimo mi na abortus. Ajmo na abortus, da se vratimo. Osnovni problem abortusa u Srbiji je zato što u situaciji kad god je neka politička kriza, ajmo da napravimo neku glupu temu sa nekim ljudima limitiranih mentalnih kapaciteta, kakve su određene osobe koje zastupaju zabranu abortusa. Još ako može na štetu žena. Naravno. I onda vas ne zanima što 15. maja nećete imati da isplatite penzije, jer ćemo sve da razvalimo. Ne zanima vas što je svaki dan 60 i nešto ljudi umrlo od korone. Ne zanima vas zato što smo kao država, kao struka, kao svi, kao crkva na kraju zakazali u borbi protiv korone. Pa jer smo imali da smo izgubili patrijarha zbog korone. Zašto? Zato što nisu imali svest da treba da se zaštiti. Da se vratimo na temu. Ovo nije pitanje države. Dakle, država je vrlo jasna u svom stavu. Država je uredila svojim zakonima kako se ovo. I država je vrlo jasna. Reč je o organizacijama koje plasiraju u određenim vremenskim periodima tako retrogradne ideje. Dakle, ono što je država uradila i ono što smo mi uradili u zakonodavnoj aktivnosti, ja zaista mogu da kažem da smo mi u Socijaldemokratskoj partiji Srbije izuzetno ponosni na naš doprinos. Svaka od nas, narodnih poslanica Socijaldemokratske partije Srbije, imala je priliku i mogućnost da lično doprinese unapređivanju zakonskih rešenja koji će da unaprede položaj i ulogu žena u društvu. Kada govorimo i o planiranju porodice, ova vlada i prethodna su, to je zaista nešto što je činjenica, je donela više podsticajnih mera nego i jedna prethodna. Dakle, politike, socijalne politike, to je nama kao socijaldemokratama jako važno. Dakle, briga o porodici, briga o deci, briga o ženama, donošenjem niza podsticajnih mera i širenjem socijalne mreže brige, zaštite i mera koje doprinose i stvaraju jednu povoljnu klimu u kojoj će mladi parovi da se odluče da zasnuju porodicu. Pa imamo i podršku mladim parovima, stambenu, dakle, politiku. Ima niz mera koje smo doneli, uključujući... Jako je sve to kompleksna stvar. I abortus mora da ostane kao krajnji vid, ali moramo ući u priču pre svega učenja te dece. Ajde da u tu veronauku u školi da ne crtaju dve ikonice, da ne nauče. Znam šta su učila deca u školi, pratio sam šta je dete učilo. Ja bih bio presrećan da su ta deca naučila po 2-3 običaja iz svake verske zajednice. Ne. Da su na građanskom vaspitanju nešto naučili o poštovanju drugih, zaštiti da ne dođe do abortusa, ne, crtali su, igrali vešala, sećamo se one igrice sa slovima i ostalo.
Ma dobro, nemojte da generalizirate, mislim. Ne, ne, da, da, da. Odaljili smo se, sami smo rekli da je ovo... 98 prosto slučajeva. Nemojte da generalizirate. Abortus mora da postoji kao način kontracepcije. Da li Vilja Ivoljske nam je najbolje pokazao jeste i, i žena što je preminula. Ljudska poigravanje sa takvim ide. Tako evo kako, ta, koliko, je kako biste vi to prokomentali? Znate za slučaj u Poljskoj što je bilo? To je, kažem, to je zloupotreba zaista, odnosno, to je reakcija sekularne države ne bazirano na crkvenom učenju. Jel, sama crkva u Poljskoj zastupa stanove, znači da je to pitanje slobode, da se ne može, da se te stvari ne rešavaju zakonima. Da se kako te stvari pa Poljska, Poljska zabranjuje abortus? Parlament, jeste vi u strukturi crkve? Ako ste donali zakone. Ali govorite o crkvenim zakonima. Ja govorim o crkvenim zakonima. O crkvenim zakonima, da. Oni ne obavezuju nikoga sin vernike. Vas ne obavezuju crkveni zakoni. Vi možete da uradite nešto protiv crkvenih... Govorimo o broju smrtnih slučajeva žena u Poljskoj zato što je zabranjeno da... To je država uradila, to nije crkva. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, svake godine bar 23.000 žena u svetu umre direktno od posljedica neadekvatnog urađenog abortusa van zdravstvenih ustanova. Tako je. I više desetina hiljada žena ima trajna oštećenja zdravlja koja nikada neće moći da se posle ostvare kao majke, upravo iz razloga što su u tim zemljama bili zabranjeni abortus ili ukoliko nisu bili zabranjeni u nekim zemljama, išle su kod ljudi koji nisu lekari ili su rađeni u neadekvatnim uslovima i ostalo. Mislim da je dobrobit jednog društva, jedne države, a samim tim i crkve, da se ljudske slobode u 21. veku poštuju, da se narod prosveti, da ne dođe do abortusa, nego da se koriste, verujte mi, u Srbiji je dostupno 90% svetske kontracepcije. Hoćete pilula, hoćete kondom, hoćete različite flastere, hoćete, znači, sve postoji. Dobro, samo mi recite za kraj. Ajmo da počnemo da koristimo, da ne dođemo do abortusa. Jednu stvar u čemu ste se svi složili jeste da to obrazovanje po ovom pitanju, kako ga treba. Da li mislite da uz veronauku treba postojati seksualno obrazovanje u školi? Ne. Zbog čega? Zato što, pazite, zvuči će vam loše, šta da vam radim, to je učenje crkve. Ne, pa, hoćemo da vas čujemo. Znate šta, ako vi naučite mlado ljudsko biće odgovornost prema sebi i prema drugima i postaknete te moralne modele u društvu, da se poštuje drugi, da se poštuje sobstveno telo, vi nećete imati trudnoće. To je naravno utopija, zato što živimo u materijalnom svetu koje propagira, zato što propagira užasne na televiziji. Ali kažete da se poštuje sobstveno telo, to mi se sviđa što ste rekli. Da se poštuje i tuđe, tačno, to je dobro. Ali ne razumijem zašto tu neće biti trudnoće. Pa zato što, gledajte, onda će svako stupanje u seksualni odnos koji može dovesti do stvaranja treće osobe, jer DNK tog deteta koji je u majčinoj utrobi, nije DNK majke ili oca, nego je novi DNK, novo biće. Ona će da znati, čekaj, pa ja imam odgovornost prema tom novom biću. Ali čekajte, nije svaki seksualni odnos, ne govorim samo o seksualnog odnosa trudnoća, ako se koristi zaštita, ja se uopšte ne bi složio sa vama. Drugo, mi imamo od ovog broja abortusa, imamo medicinski uslovljen. Jedan od osnovnih velikih problema društva su razvodi, zbog čega? Zato što se stupa u seksualne odnose kao u neku vrstu rekreacije. To nema veze, da vam kažem. Razvodi i nema veze. Kako se zove, posebna priča su tema razvoda i nebrige centara o roditeljima koji nisu uz decu. To je jedna druga dimenzija priče u kojoj ne ulazimo da ne širimo. Isto deo ove priče. Znači, obrazovanje o odnosu prema drugim ljudima. Da vam kažem, to što se neko... I na koji način ja ulazim u samoživo često, u neke odnose, i iz njih izlaze masa drugih problema, to je također problem. Ali... To kao što smo rekli, to se bazira na obrazovanju, na podršci države i naravno na podršci crkve, ali crkva i moralne institucije mogu samo da pomognu da razviju taj osjećaj odgovornosti prema sebi i prema drugima. I kad dobijete taj odnos
prema sebi, prema drugima, onda možemo da računamo da će stvari početi... Ja se ne ali ne je dodatni deo odgovornosti i kada vi imate to obrazovanje i seksualne oblasti, kada znate kako da se ponašate. Ali da zašto to se, ukinuti? Ideja da se ne lažemo danas na internetu. I to je dobro, to tu je dolazimo do dobre teme. Ali ne možemo ako bi imali obrazovanje, ne može svaku kući, nije svako vičan... Ja ne čuju, vidite, da. Da su preuzeli opet o ženskom prvenstvenom problemu, muškarci su preuzeli. To sam ostavila za kraj. Vrlo je zanimljivo da o ovom pitanju, koje je par excellence pitanje žene, evo pogledajte, ja sam jedina žena u studiju. Govore muškarci, juče kada su mediji objavljivali inicijativu tih organizacija, također smo imali jednu ženu. Ali da vam kažem, ovo je dobro, ja zastupam tezu kao muškarac. Dobro je, tako je. Da se muškarci po tom pitanju promenili. Ja hoću samo da kažem da je mene juče, bez obzira, imam toliko životnog i profesionalnog iskustva da me više gotovo ništa ne može šokirati. Ali se opet iznenadim kad vidim, juče sam se prijatno iznenadila kada sam čitala tekst u medijima o toj inicijativi. I ohrabrujuće je da su gotovo svi predstavnici najreprezentativnijih političkih organizacija u Srbiji osudili inicijativu te. Ali samo složio bi se sa gospodinom da treba da se poštuje i svoje telo i svoj um i sve i drugi. Ali osnovno je da ne bi deca po internetu gledala o seksu i ostalom, jer ne može svako nije vičan u kući da objasni detetu. Znate, nismo svi ni adekvatno da objasnimo, nismo svi ni adekvatnog znanja, nema svako ni hrabrost da objasni detetu neke stvari što bi trebalo, najbolje iz kuće da se ponese. Zašto da ne bude da im se objasni u školi? Da dođe psiholog, da dođe sveštenik, da dođe novinar, da dođe ginekolog, pedijatar, nije bitno. Da se napravi tim koji će biti licenciran i dozvoljen od strane ministarstva, od strane školskog odbora, saveta roditelja, ostalo da se drže predavanje. A zato što prema našim moralnim načelima i onome što seže daleko u istoriju, a što je bilo dobrim delom instruisano od strane crkve, moralno je da o seksu ne pričaš. Ne, nije tačno. Ne, nije to. Vi sad meni pričate onda o nekoj novoj... Ono što crkva uči, je odgovorno prilaženje seksualnim odnosima. Odgovorno prilaženje sa odgovornosti, znači odgovornost je ključna reč. Vi ne možete, znači, kroz crkveno učenje se ljudi formiraju, pokušavamo da ih naučimo. Naravno, pošto je sloboda u korenu svega toga, to je pitanje opet lično, da će prihvatiti ili ne. Ali mi ljude učimo, da kada stupe u seksualne odnose, kada reše da stupe u seksualne odnose, oni moraju da budu odgovorni, da odgovaraju i za ono što se začne, da ne mora žena da rešava problem, nego da su se već, da već ima konsenzus i da se zna kako će ići. Sve se slažem. Formiranje odgovornosti prema drugoj osobi. Svetno pismo se kaže, čovjek, znači dvoje koji su uzeli, muškarac više nije vlasnik svoga tela nego žena i žena nije vlasnik svoga tela nego muškarac. Što će reći, oni postaju jedno telo i po crkvenom učenju. Ali bez te spozne da imam odgovornost ne samo prema svom užitku, nego prema žitku druge osobe. Dobro. I treće osobe. Ali ja bih ponavljeno naučimo. Nemamo vremena, više ćete samo kratko. Izvinjam se, gospodine Bojoviću. Samo vrlo kratko. Kada govorimo o prekidu trudnoće, dakle, žensko telo, ženska odluka, naravno, poželjno je da postoji dogovor sa partnerom. Dobro, to smo zaključili, nećemo se vraćati. Ali, važno je napomenuti i to da ne smemo dozvoliti da se o abortusu i prekidima trudnoće govori tako kao da to žena odluči ovako preko noći. To su izuzetno teške. Ali teške i za nas koji što intervenciju radimo. Tako je. Teške i traumatične i za ženu i za porodicu. I šta ćemo da radimo u onim situacijama u kojima je, a takvih je više, partner insistira da žena ode na prekid trudnoće. A ona želi... Isključiti takvog partnera iz života. A on, tako je. Dakle, žena mora da ima pravo da raspolaže svojim telom. To je već druga rasprava, mi se nije zada imamo i tu stavu. Da odlučuje o svojoj budućnosti. Ja kažem, to što je žene dužno postojanje je proizvod muškarca i žene. Sa druge strane, to je nezavisno ljudsko biće.
To je nezavisno. To je, sa svojim znati sam, pravima to je i sa svojim potrebama. Dakle, e sad, društvo sebi daje za pravo da utvrđuje se moraju u trenutku kad može da ga ubije. A ne da li posle 10. nedelje, ja to ne bih nazivao ubistvom. Prvo, apsolutno. Ono što bi insistirao na tome da je zakon u Srbiji dobar, do 10. nedelje na zahtev žene, nemate šta vi kome da objašnjavate zašto hoćete da prekinete. Na nama je kao struci i na prosveti da, kao struci da. I na medijima da se ne setimo samo jednom godišnje nataliteta nego cele godine. Tako je. Da se ne setimo jednom godišnje maligne bolesti nego cele godine. Da prosvetimo tu decu, da prosvetimo ljude da koriste kontraceptive, da ne dođu do abortusa, da naučimo ljude da poštuju sebe i druge, jer će ih tako drugi poštovati, i da naučimo decu da poštuju razlike. Pa da poštuju i homoseksualce, i katolike, i crnce, i mađare, Rome, Srbe, inženjere, ginekologe, nezaposlene. Zvanični broj abortusa, zato što se u medijima, i tabloidima, ali i respektabilnim medijima kao javni servis, na primjer, pojavljuju i barata se ciframa od 100, 200, pa čak i više od 200.000 abortusa godišnje. Dakle, reč je vrlo često o kampanjama zasnovanim na lažnim vestima i apsolutnim dezinformacijama koje pojačavaju taj odnos, negativan odnos prema ženama, umjesto da se bavimo svim onim temama koje će da nam pomognu zajednički da se... Žao mi je što nemamo više vremena. Na YouTube-u, samo kratko, na YouTube-u neki dan je Rade Šerbeđi objavio jedan divan snimak sa svog prozora stana koji su prodali u Rijeci. Pogledajte, divno, kako samo Rade Šerbeđi divno može to reći. Nemamo više vremena, hvala vam, i mada ni nakon ovih 40 minuta nisam shvatio kako me više može crkva, veronauka naučiti odgovornosti o seksualnoj odgovornosti od seksualnog vaspitanja. Pa da ste član crkve, znali bi. Da. Pa šta, a kako se postaje član crkve? Prvo što morate... Jel dovoljno što verujem u Boga ili... Ne, morate da imate i znanje. Znate, vera nije samo vera u nešto. Postoji racio i fides, što bi rekao naš papa Jovan Pavle II. Postoji razum i vera. Bez razuma vera postaje fanatizam, a bez vere ovo postaje sekularizam, ništa. Hvala. Razum i osjećajnost. Duhovnost je važna ljudima, pogotovo u vremenima krize. Međutim, važno je istaći da se ni pitanje nataliteta, niti bilo koji problem rešava zabranama, već podsticajnim merama koje će štititi i ljudska prava i prava na istinu. Do 11 sati o ovim temama pričamo.